Put pred nama vodi u selo Repište, koje pripada opštini Vladičin Han. Uveliko teku pripreme za asfaltiranje, te je na većini ove deonice duge 5 km već odrađena priprema. To što asfalt stiže u ovo brdsko-planinsko selo mnogo znači meštanima sa kojima smo razgovarali. Pa to će mnogo značiti za naše selo, jer imamo stvarno neke rudnike tamo što su bile započete, negde 57. godine su radili pa su odustali. Kad bi se nastavilo, bilo bi još mnogo lepše za celo Repište. Mnogo znači, sam to trebalira, nije možda pre 30 godine, 40, sad znači mnogo. Trenutno ima 5 učenika, ima i do godine koji će da krenu u preškolsku i tako. Otvorili smo školu pre 8 godina. Bila je zatvorena 7 ili 8 godina. Tako da nas je Bog pogledao i Aleksandar Vučić. Predsednik opštine Vladičin Han Goran Mladenović obišao je radove u Repištu. Istakao je da lokalna samouprava u asfaltiranju ima pomoć države i da sledi priprema asfaltiranja i u mesnoj zajednici Kunovo. Poslednji put kada je predsednik Republike bio u poseti manastiru Mrtvici, razgovarali smo sa meštanima vezano za uopšte problematiku udaljenih mesnih zajednica s obzirom na konfiguraciju terena da je naša lokalna samouprava pre svega brdsko-planinskog tipa. Mi svake godine uradimo preko 10 km redovnog asfalta i svake godine radimo atarske puteve 20 km, 15, 25 u zavisnosti od toga kakve su deonice, koliko su zahtevne i u poslednje vreme radimo adaptaciju i rekonstrukciju putnih pravaca uz pomoć struganog asfalta. To kada se nanese u letnjem periodu, kada su visoke temperature, izgleda gotovo kao i redovno asfaltiranje. Međutim, imali smo sreće da smo za meštane mesne zajednice Repište, to je inače najsevernija mesna zajednica u sastavu opštine Vladičin Han, koja se praktično graniči sa Leskovačkom opštinom, tačnije sa mesnom zajednicom Predejane, u nastavku je Grdelica i meštanima će život značajno o asfaltiranju ovog putnog pravca olakšati. U pitanju je 5 km i ovom prilikom verujem da na zadovoljstvo svih meštana mesne zajednice Repište možemo da kažemo da smo jedan posao obavili na kvalitetan i jako uspešan način, pre svega na zadovoljstvo meštana ove mesne zajednice. Ovo brdsko-planinsko selo broji 142 meštana, od toga petoro školske dece. Meštani Repišta uskoro neće gaziti ovo blato. Zahvaljujući asfaltiranju deonice od 5 km, uskoro i deca, i odrasli, i stari, i svi oni koji žive u ovoj mesnoj zajednici imaće asfalt kakav i dolikuje 21. veku.